Projekat već traje 6 godina i ukupno smo sabrali 362 škole i predškolskih ustanova je bilo uključeno u ovom periodu od 6 godina u ovu akciju. To svedoči o tome da je akcija uspešna, projekat je dobro smišljen, naravno menja se iz godinu u godinu da bi se prilagođavalo aktuelnostima, aktualnoj situaciji. Ekološka svest se razvija u Srbiji, tako i u Vojvodini, i preko obrazovnog sistema, preko dece, to je još uspešnije, jer neminovno deca kad prihvate ta pravila i uopšte brigu o životnoj sredini, to svakako prenose i na svoje roditelje, tako da mi u pokrajini smatramo ovaj projekat izuzetno uspešnim, koji treba i dalje nastaviti isto ovako kao što smo to prethodno činili.